Dobar dan. Dragi roditelji, želim da vam predstavim knjigu Bezbednost naše dece na internetu koja je upravo izašla iz štampe i na koju sam posebno ponosan. Ono što želim da kažem na početku je zašto preporučujem ovu knjigu. Ovu knjigu preporučujem iz 3 glavna razloga. Prvi razlog je da u potpunosti smo predstavili internet kao servis i delimo ga sa roditeljima koji nisu iz oblasti IT-a kako bi bolje razumeli šta je to internet i sa čim se dete susreće dok koristi internet, kao i koje su to potencijalne opasnosti. Drugi glavni razlog je da vidite šta to dete radi na internetu, odnosno šta koristi od društvenih igara, šta koristi od igrica, šta koristi od naloga i tako dalje. Treći glavni razlog su softverski alati za nadzor dece, koji je kolega Tot u potpunosti objasnio. Sad, gde možete naći knjigu? Knjigu možete naći u Delfi i Vulkan knjižarama i ostalim lancima knjižara, a možete i direktno poručiti, naravno dobit ćete i određeni popust direktno od izdavača, možete poslati na mail komen.lalović@gmail.com, rado ćemo odgovoriti i poslati vam vaš primerak sa popustom. Hvala. Dragi roditelji, želim sada detaljno da vam predstavim knjigu Bezbednost naše dece na internetu po sadržaju i po poglavljima koja knjiga ima. Knjiga ima 3 glavna poglavlja. U prvom poglavlju govorimo o internetu i IT sektoru uopšte, odnosno o servisu, internetu kao servisu i na koji način on funkcioniše, šta se dešava tamo, šta je hosting, kako je nastala ta mreža i kako danas funkcioniše. U drugom delu govorimo o interesantnim temama koje decu zanimaju, a tiču se društvenih mreža, naravno najpopularnije društvene mreže, predstavljamo ih, kako možete vi da kreirate nalog ako niste. Govorimo o tome kako se vrši plaćanje na internetu, kako možete izvršiti čak i vi neko plaćanje bezbedno, da vam neko ne skine dodatni novac sa te kartice, što se naravno dešava. I segment igranja igrica, naravno najpopularnije igrice danas, da li im braniti, ne, da, koliko vremena, na koliko ih ograničiti, sve su to teme koje se obrađuju u drugom poglavlju. U trećem poglavlju knjige kolega profesor Tot je detaljno predstavio softverske alate za nadzor dece na internetu. Dakle, on pojašnjava koji su to alati koje možete tajno ili javno instalirati na uređaj vašeg deteta, kako možete povremeno pogledati šta on radi i eventualno prepoznati neku pretnju ili opasnost u kome se dete našlo. Da li je primetna promena ponašanja, da li nije. Sve su to signali koji upućuju da se možda nešto događa dok dete koristi internet. Za razliku od ostalih koje postoje na tržištu i onako marketinških projekata koji govore pazite svoju decu, čuvajte, razgovarajte sa detetom i tako dalje, koji su više onako opšte karaktera, mi ovde zalazimo u detalje i govorimo tačno po generacijama kad je koji uređaj za koje dete na osnovu širokog broja obuhvaćene dece koje smo radili u projektu Pametna deca na internetu tokom 5 prethodnih godina i našem zaista onako impozantnom iskustvu u oblasti IT sektora. Nema mnogo takve literature na našem tržištu i zato smo se odlučili da napišemo jednu ovakvu knjigu. Pozivam vas da je pročitate, naravno namenjene svim roditeljima od neke 3. godine života deteta, kada se u praksi, verujte, susreće sa elektronskim uređajima, pa do neke 14. 15. godine, dakle mi kažemo od 3 do 15 godina, roditelji te dece su itekako dobrodošli da pročitaju ovu knjigu. Sva pitanja, sugestije ili kritike, naravno, ako imate, slobodno ih pošaljite na naše mailove, mi ćemo rado odgovoriti i truditi se da damo neki pametan savet ukoliko je to moguće. Hvala vam.